Svetinja. Svetinja, nešto što smo, pričamo o moje generaciji, jel, smo sanjali da obučemo taj plavi dres. Pa predstavljaš pre svega zemlju gde si potekao. Znači, osjećaš osjećaj pripadnosti naciji, odakle krećeš, potičeš, odakle su tvoji koreni. Predstavljaš nešto, predstavni svih Srba. Naše ljude, jer znamo da nas gleda 6-7 miliona i da jednostavno moramo da opravdamo ta očekivanja. Pa jedino čemu sam maštao jeste prvo ovaj grb ovde. I uvijek sam maštao da čujem himnu, znaš. Kao i svako dete, naterate na maštanje, da sutra izađeš u park, na ulicu, da igraš taj sport i da imitiraš te neke idole i heroje tog vremena. Ljudima je bila čast kad su išli u rat za svoju zemlju. Čast mi je bilo da budem u reprezentaciji. Što kaže, punim gasom bilo gde, ali ta emocija koja je donosila reprezentacija. Nije isti osjećaj kad igraš, naravno, za reprezentaciju i nosiš taj dres i za klub neki. Samo pod uslovom, ne daj Bože, si bolestan ili povređen, ne dolaziš inače ovako ako si zdrav. Nije se dovodilo u pitanje nikada. Olimpijske igre u Barceloni, kada nismo otišli, tada sam se spremao 2 meseca, tada sam bio jedan od najmlađih. Vodirao ga i ja. Kod Željka Obradovića, 98. godine, odradio sam skoro 2 meseca priprema. Prvi poziv u seniorski tim, što je najznačajnije, što je najbitnije, što se broji, što se kaže, jeste bio 2013. kod pokojnog Duda Ivkovića. Sad kako smo ušli u reprezentaciju i seniorsku posle, to je već ta neka grupica igrača koja je igrala u mlađim kategorijama i koja se zna dosta dugo i jednostavno radovali smo se tim okupljenjima, tim pre svega druženjima. Znaš šta, tad čini mi se da smo imali jednu dobru homogenu celinu. Znaš, recimo, svi smo disali kao jedan. To sam naučio od Svetislava Pešića, da jednom prilikom rekao da, na primer, 5 igrača na terenu su ova pesnica udarna. Jedan samo, ako se odvoji, već taj udarac nije isti. 2 i tako dalje. Znači, svih 5 moramo da bi bili, što bi rekli Španci, bunjo ili pesnica. Reprezentacija se ne pravi od najboljih igrača, nego treba se sklopi da bude dobra ekipa, razumeš, da mogu da funkcioniše ta ekipa. Ne čine najbolji igrači, nego samo skup ljudi koji najbolje funkcionišu. Pa svi smo mi imali atmosferu, bez atmosfere ne možeš ništa. Da imaš 5 jakih igrača koji se oni ne vole, koji nema svoju atmosferu, oni svi ljuti što ga je ovaj dao, razumeš, to treba sklopiti taj moj zajk. Pa ne, uvijek je atmosfera bila vrhunska, top. Svi smo se družili, mlađi sa starima, stalno smo bili tu zajedno. Nije se to menjalo. Radilo se, ali nije se... Pa to... I odatle su krenuli rezultati. Okej, košarkaško znanje, da, ali ta hemija, ta energija, to nas je držalo, to nas je vezalo. Jednostavno, nije... Izgubilo se to kasnije. 12 izuzetno kvalitetnih igrača spojiš u jednu celinu, onda to može funkcioniše veoma, veoma dobro. Uvek treba da budeš neka pozitivna bitanga na terenu i da te se plaši kad te gleda. Ja znam da su nas gledali kako se zagrevamo i već vidimo da je 20. Prosećam se recimo utakmice protiv Letonije u četvrtfinalu, gde recimo na poluvremenu smo se takmičili, pošto nam bilo je 30 razlike, onda nam oni nisu bili interesantni više kao ekipa. I onda je Peđo Stojaković rekao da Vlado Ćepanović, on i ja, da se takmičimo ko će više trojke da da. Mislim da sam dao 6, Peđa 7 i Ćepa je zezno nešto 2-3 i onda nas je vodio na večer. Ali je bilo stvarno prelepo druženje. Bili smo tim, bili smo porodica, familija, kao jedan. Atmosfera je bila izuzetno dobra. Mi smo se družili van terena. Naravno, malo i splavovi i tako dalje, sad već to mogu da kažem. Ali jednostavno bili smo i mangupi u smislu da ako izađemo do 7 ujutru, a trening je u 9, niko od nas nije spavao, recimo, doručkuješ i ideš 2 sata da odradiš trening, plave usne, pa posle ćeš da spavaš. Znači, jednostavno, ako si šmeker da izađeš, onda budi šmeker na terenu. Jer su svi misli da smo mi bili idealni, smo pili vodu, legali u 10, volili smo mi izlazak i muziku i kafanu i sve što i ostali, ali smo bili i posle kafana u 6-7 ujutru dolazili smo na trening u 9 i radili trening kao da ništa nije bilo.
ta prijateljstva i ta druženja i sam taj put i svi događaji i sve anegdote i dobre i loše, to je to što ostaje. Pa Saša Đorđević, Divac, oni su svi bili bre ovaj legende, svi su bili veliki igrači i nema tu sujete jedan na drugog da skoče, ne. Nego oni su uvijek postovali, razumiješ? To je poenta i to je ta atmosfera što mi tražimo. Da tu sve egomanijaci su bili, ali je bilo usmereno jedno protiv drugoga, nego kao onome tamo sa druge strane, znači prema protiv. Moraš da imaš inat, da imaš ljubomoru u sebi, da ti ego radi 300 na sat, super ego, da bi uspeo. Svako je znao šta u datom momentu treba da daje. Svi smo mi bili vrhunski u našim timovima i tamo smo mogli da dajemo koliko smo trebali da dajemo poen. Ali kada smo došli u reprezentaciju, znali smo šta nam je cilj. Cilj nam je da osvojimo zlato. Da budemo prvi, da budemo najbolji i svako treba da da ovog momenta to vidim. Da li ja trebam dam 6 poena i da trčim, da zalepim 5 blokada. To je moj danas posao. Imali smo svi isti interes da osvojimo to prvenstvo i onda smo se podredili timu. Zaboravili smo svojih 20-30 poena naš u klubovima i jednostavno smo gledali, nema veze, da ću ja danas 5, ti ćeš 20, sutra obrnuto i tako dalje. Tako da smo svoj ego uspjeli da stavimo po strani. Jel smo imali isti interes? To kombinacija više ljudi, kombinacija različitih karaktera i svega toga da bi se koja stremi ka jednom cilju. Jeste bilo teško vreme i to, svi oni koji ne igraju mnogo, nemaju neku minutažu. Oni su bili kao da su igrali 40 minuta, znaš. I bili zadovoljni su tu, razumeš? Mi smo tu u reprezentaciji, onda su svi zeleni pobjedi, onda bodrimo s klupe, razumijem, svako je igrati, bodrili s klupe, pa onda tu krenu i suze. Svako je znao svoju ulogu i igrao minut ili igrao 40, da su svi bili zadovoljni, da su svi bodrili jedan drugog i da su svi bili srećni što su tu. I to su treneri izvanredno radili, znači ti igrači su shvatili i nema se da se buni, kako je da se buni što nisam igrao? Svaki igrač je bitan na svoj način i na treningu kasnije, kad se ovi drugi igrači koji igraju malo više minuta i more da neko povuče tu više. Svi su zadovoljni da uđe 2 minuta, odradi 2 minuta gospodine i ne interesu. Slopiš ti tih 12-15 glava karaktera da rade ka istom cilju, da na dnevnom nivou i kad je loš moment jednom, drugom, trećem, da ti opet to savladaš i prevladaš, tako da zato ja volim timski sport i to jer je dosta zavisimo jedni od drugih. Ali ono interesantno, na primjer, što je Pešić radio u 2001. u Železniku, je bilo tada je zaključavao vrata od hale da novinari ne bi ulazili, jer trening je trajao 3 sata i dolazilo je do mnogo konflikta između nas. Znaš kako, kad nađeš 12 igrača koji imaju izuzetno jak karakter, ego, svi misle da su najbolji, najpametniji, najlepši, šta god hoćeš, kao ovnovi tu mora dođe do nedovarnica. Tako da su trajali ti treninzi. Ali na terenu se to nije videlo, znaš. Bili smo malo bahati. Ali izgleda imali smo onaj podlogu da budemo malo bahati, ali kidali smo se i na planini, i na treningu i stvarno smo davali ono sve. Tako da, onda kad pričamo ono Jordan, kaže igra 18 rupa golf, popio 10 piva i kaže da će večeras 50, on da 54. Oni su sami kao ljudi, bili su jako ozbiljni ljudi i treninzi nije bilo, radili smo po 3 sata. Ali sam bio zacrto recimo da dam 10 trojki za redom, to je trajalo jedno 3 sata. Dok ne ubacim 10, dam 9, 10-u promašim, onda uzmem loptu, šutnem je da ode jedno 300 metara, sprint po nju, kažnjavao sam se tako. E onda uveče odem predveče da igram basket, da primenim to što sam radio i tako svaki dan. Trening za nas je bio najteži deo. Utakmica je, što bi rekli Amerikanci, cake, ono pisao cake, šta, kolačić, ono šta, dođeš da... Ne, ja stvarno tako. Nije bilo ni jednog trenutka nešto da ne može neko da, ili da je povređen, ono. Mi smo trenirali sve i željni smo bili uspeha. I da ponovimo rezultate ovih ranijih generacija. Ja odem na Koponik, tamo sam se oporavio tog potresa mozga, počeo treniram, dobijem taj virus. Ali ja neću da prijavim da sam dobio virus, ja dođem ovom, kako se zove, gdje je rekao olimpijada, slasit kakav virus, čovječe da propustim trening. Rekao, daj nešto za temperaturu, sve će bio slobodan jedan dan.
I ovaj tu i rekao da je za temperaturu prepustit ću ujutru trening i rekao uveče moj. Ja onda pod onim žuljevim, oni skočili žulje krve večera, bile mi krve večera pa 7-8 dana. Rekao udri, rekao olimpijada jednom, rekao šansa, još sam dobio ovu šansu, sad ću da rekao idi do kraja. Te pripreme, ja ne znam da li se nekad tako spremao. Povraćanje, ono, ispereš usta 5 minuta, ajde nastavimo dalje. Si danas, ko je danas povraćan u trening? Kunskog rada i zalaganja i damanja više od 100%, to maštanje će ostati samo na domenu maštanja. Specifična nacija. Ja uvijek kažem, jesmo specifična zato što znamo da budemo inatni i u onom pozitivnom smeru gde možemo, gde smo to dokazali milion puta kroz košarku, odbojku, vaterpolo, sada tenis. Pokazali smo da možemo da budemo najbolji na svetu. Pa ne znam, znaš kako, ja gde god sam igrao, da li to Grčka, Španija, Italija, gde god sam bio, nisam mogao da im objasnim reč inat šta znači. Oni to nemaju. Znaš, oni jednostavno, druge nacije, ne znam ni kako bi to preveo, razumeš, na jezike strane. Mislim da oni to nemaju. Da li to kod nas je ostalo od naših predaka, pa se to možda genetski prenosilo, a stvarno ne znam. A mi smo imali onako, da kažem, inat kao srpski, onaj da smo uvek trebali da volimo da pobeđujemo. Dobra je uvek bila atmosfera od Moke Slavnića, Kićanovića, Dali Pagića, svi ti igrači kao Rasa Radovanović. Pored tadašnjih divac, Danilović, Đorđević, Zoran Radović, tada je još... Jednostavno, vrhunske generacije, misli šta da kažemo njima, ajde. I sad tako smo navikli ljude, u stvari. Zlatne medalje. I sad niko ne prizna ni drugo mesto, ni treće. To je nasleđeno iz stare Jugoslavije, jer je Duda tu zajedno s Draženom, Kukočem, Rađem i oni su imali tu isto posebnu energiju jer su dobijali sve. Generacije pre nas koje su isto vrhunske bile i isto su osvajale zlatna odličija na takmičenjima, mi smo nekako imali neki teret na leđima da mi nastavimo taj niz. Nismo mi hteli bili da budemo ti koji će da to prekinu. Jednostavno, neviđen motiv je bio kod nas. Od igrača kao što je Vlade, kao što je Sale, Đorđić, Paspalj, Savić, ja sam nasledio njih. Gledao sam njih, učio njih i jednostavno oni su mi bili primer šta bi ja trebao dalje da radim, kako ja da sebe nadogradim i kako ja da budem bolji kao igrač, a i kao čovek. Ali, pre svega, svi ti ljudi u reprezentaciji su bili dobri, pre svega, ljudi i kvalitetne osobe koji su znali na jedan kvalitetan način da ti prenesu i kritiku i način na koji da pomeraš svoje granice. Kad imaš u ekipi jednog Dejana Bodirogu i Peđu Stojakovića, onda mi ostali se tu nadovezujemo i onako osjetiš da imamo dva lidera koji su jednostavno to što su bili, jel? I onda mi ostali smo se, onako, bili smo spakovani sa njima u jednu celinu, da kažem, onako i onda smo lakše funkcionisali, znaš. Kad igraš protiv nekog, pa te nervira, pa kreneš, emocije su tu, razumeš? A ta naša grupa ljudi koji su bili te igrači fenomenalni, razumiješ, oni su uvijek nalazili svoje neke ono. Tako se znalo ko šta igra. To onako, kad se treba da sigurno Kosan je spustio na Bodirogu dole, onda leđno odigra Bodiroga, pa gurne pas povratnja, ako ga udvoje, pa onda uvijek kos, zicer, i tu nas je stalno pokrećalo to. Da ne može niko da ga čuva. Stvarno je jedan dominantan igrač i naš tada najbolji igrač, sigurno. I 2001. i drugi. Ovi najveći su najveći jer oni drže konstantno. Pa kapiten ne bi džabe bio kapiten da nije i u slačionici i u posobama i stvarno vodi računa o svima nama i bio je ono pravi ćale, što kaže. Ti ljudi koji su konstantni, taj kvalitet koji drže i koji donose su stvarno zlatna vreda. Sale ima taj mentalitet, kakav je Sale ima, ko Đoković ono, znaš, ima, ne voli poraze, znaš, on ima i tačno zna kako da dobije utakmice, znaš, ono, i uvek je, naravno da voli košarku, nego ovaj, uvek je pobednik bio i vukao ekipu, znaš, volio da ga da, volio i da napakuje zicere ljudima, ali on je bio najsigurniji u sebe, znaš, sigurno u sebe, mentalno je jak,
Znači, to je tako i nije slučajno se napravio takvu karijeru. Svi pamtimo i svi gledamo stalno te trojke Saleta Đorđevića i proti Hrvatske i proti Kuvajta. On je rođen za velike momente i jednostavno ima tu zvezdu koja ga prati. To je Sale Đorđević, to je njegova etiketa, onaj pečat. To je radio, čak i na njegovom oproštaju radi to isto. Za Saleta i za Bodirogu da su mi bili onako... Kao klin su nešto ogromno, veliko nešto. Svako od nas ima neku karmu, nekoga prati nešto, njega prati ti odlučujući moment, on je to voleo. Prihvatio je taj deo odgovornosti, nema tu strah, ali odgovornosti, on želi to. Ti to osjetiš, vidiš njemu, daj mu loptu, šta ne. Ponoviti dva puta takvu stvar je nerealno. Jako je važna uloga učitelja inače u životu, ne samo učitelja škole, nego eto, u ovom slučaju trenera, jako ih je malo. I ne mogu da ubacim, ne mogu. I on kaže iz ćoška ovako, kao trči, dođi vamo, znaš, i ja dođem. I ako kaže Kari, on kao potapše me po ramenu, kaže, ubaciš kad bude trebalo. Svetislav Pešić, čuvena žvaka njegova, naravno, jedno dva dana pre toga mi je govorio non stop, počet ćeš na Reggie Milleru i tako dalje. I sad, dobro, ne mogu da kažem da nisam imao tremu, jer naš Reggie Miller, stvarno legendarni igrač, finale 95. 6. protiv Chicaga, jedan od najboljih šutera u NBA-u, motiv naravno na vrhuncu. I onda ga gledam, znaš, on je već bio, ja mislim imao 35 godina, jer ako ga nema šanse, čovjek ima 90 kila. Znaš, to je, sve se dešava u mojoj glavi na zagrevanju, kako se zagrejam pa ga pogledam, znaš, ako ljudi bre, on je krvi mese, bre, to može se igrati. Ali smo se palili da uvijek na Amerikanci da dobijemo jednog Amerikanca, koji niko nije mogao, razumiješ? Ali znali smo da su bili ranjivi, ali uvijek smo gledali da skinemo te Amerikanci, da budemo prvaci. Ljudi imaju tu percepciju da su oni neosvojivi, da su oni najbolji na svetu i da, ok, jesu, ali ima ih 350 miliona, znaš, ali nisu nedodirljivi. Ranjivi su i oni, tako da smo verovali da možemo. Pa mi smo se uvijek palili na te Amerikance, znaš, i uvijek želili da ih dobijemo. Mi smo znali da ćemo kad tada se sretnemo s njima, ali nismo očekivali, sticajem nekih okolnosti, smo se sreli u četvrtfinalu. Oni kao, gledaj, koliko su bezobrazni, hoće da nas dobiju, znaš, ono. A mi smo uvijek to bili bezobrazni, te da se pobijemo. Pa nismo imali vremena, znaš, vidim da niko ne preuzima neku odgovornost, nešto se dešava, tu se mulja lopta. I rekao, daj je šutnem. A znao sam da će da uđe zato što Bog me je nagradio za to. Nagradio me što sam šutno ne znam koliko, stotina hiljada, ne znam, milion, ne znam koliko sam šutno lopti svaki dan i moralo je to da se vrati negdje. Sve zavisi iz glave kako gledaš na obruč. Recimo, ja ga gledam tada pogotovo, jer su mi zenice bile jako široke, meni je obruč tada bio malo širi. On je normalan, samo što moje glavi je bio drugačije. Željko, što pod navodnicima sad mora bude malo grob, ali on jeste neka vrsta pozitivne bitange, ono stvarno, i koja prenosi na tebe energiju i koja izvlači iz tebe. To jeste, jer to je fakat. Nama treba neko tako da nas vodi, jer mi nismo baš svi, ono što kažu, moram to kojim žargonom, svi u vinklu je. Kako da vodiš 12 igrača takvih, pa mora bude neka bitanga da te vodi. Uzeme Željko Obradović za pomoćnika, moj veliki prijatelj i najbolji trener u Evropi. Tako da sam ja tu počeo sa Željkom da radim i bilo mi je kao velika čast. On je mene probudio. Ja nisam bio rebarac, ono ajde po dupetu, ajde, hoćeš skočiti, hoćeš ovo. Ne, nego moraš budeš grub prema meni. I on jeste bio, ali to nije za svakoga. I ja sam mu zahvalan za to što je uradio, ali to sam vidio i na primjerima drugih i sa svima što je radi izvukao iz njih maksimum, ko je mogao da karakterni, to jest psihološki da istrpi sve to, ali tu ne može svako i ne treba da se bavi svako sa tim. Te generacije su bila jako dobra i Željko je naravno uzimao zlata, sve što je Željko uzeo, to sam ja uzeo kao drugi trener dok je Željko bio tu. Tako da se lepo seća, to je lepo sećanje, Željko je fenomenalno radio i uvijek smo imali i dobru atmosferu i dobre rezultate. Divac tada, 90, da li to bilo 95, 6, a ne, nije volio da se ustane, pa dođe na doručak, rekao pred svima, ćeš da si ležeš na doručak ili... Ajde, čao.
to je na svakog ostavilo neviđen utisak. Kad je rekao to Vladi, koji je bio tada vođa naj... Vlado je ništa... Ustaje na doručak. Sad tu Željko sklopio tu, taj mozaik, razumiješ, i onda... nije bilo lako, naravno, treba, uvijek trener treba da vodi i najbolju ekipu, razumiješ, nije to baš tako lako. Ja sam bio ranije stidljiv, introvertan, onak, povučen, a u stvari trebala mi je neka tipa grubo Željko Obradovića da izvuče iz mene sve ono što je on izvukao i da budem najbolja verzija sebe. Nekome treba možda neki blaži pristup. A, sigurno da danas imamo potrebu za takvim ljudima da se uključe u govorim sada o generalnom sportu, ali pre svega sada govorimo o košarci, da se uključe i da to prenesu, to iskustvo. Tako strahopoštovanje prema nekome nisam osjećao ni za života, ni za karijeru, kao što sam osjećao prema Dudi. Mislim da ni roditelje svojih se nisam bojao koliko njega. Tako, jedan ozbiljan čovjek s autoritetom, neverovatnim. Kad Duda kaže molim, tu nastaje muk. Jer ne znate da li on vas nije čuo ili jeste nešto pogrešno. Tako da je moja situacija bilo kad su ljudi menjali pitanja i rečenice kad je on izgovorio to molim. Ne, kao ništa. I onda tako bude jer... I stvarno imao je taj stav, bio je i fakultetski obrazovan, bio je i znao je i ono i da bude i uličan, što vam kažu u ovom trenutku, jer je odrastao i na ulici i fakultetski je bio obrazovan i stvarno imao manire da može da priča sa bilo kim. Da bi nešto osjećao, bio sam ono klinac koji je došao tu i koji ono kad te ubaci, daj samo da ne pogrešim nešto, razumeš, da ne bi dobio opet neku pridiku od gospodine učitelja. Bili nekom životnom i košarkaškom razvoju, mislim da je da mi je došao opet Sale, što bih rekao, kao kec na 10. Ali ja sam smatrao da treba neko drugi da dođe tu, njegov neki, šta ja znam, koji je on sarađivao. Tako svi rade, prvi trener uzme svoju neku ekipu, tako. Sad ne mogu ja sad tako, razumeš, da menjam svaki dan, ja ostajem isti i kao sam i ostao 20 godina u reprezentaciji, tako. Sad je došao Sale Đodić, ja nisam ni razmišljao da bude više budemo u reprezentaciji, kada sam bio sa Željkom, onda smo se našli ja i Željko i Sale i rekao mi je, kako se zove bre, rekao mi je, budimo drugi trener koji si mene bio, rekao mi je Željko Obradović. Znao je to sve Sale, znao je Sale kakav je Mute, znao je Sale zašto je tu Mute i Mute ima veliko iskustvo i košarkaški kad hoće da upregne sebe, što se kaže. On mnogo zna košarku i ima mnogo osjećaj za košarku i kada vodi utakmicu, pogotovo on ima osjećaj. Ja kad prihvatim dobro Sale Nacionale, svi ga volimo, Sale naš drug, prijatelj, privatno, rekao, ajde, Sale, ja ću da se trudim. Kad to mene uzimaš, on kaže, pa sve su tvoji igrači. Muta je veliku ulogu tu imao, pre svega da... pre svega veliku ulogu, pošto je Sale držao... kako da kažem, autoritet i držao je stalno naboj neki, gdje nije bilo opuštanja toliko, vrlo malo opuštanja mogao da bude kod Sale. Ne može da bude stalno pod nabojom, znaš, i da bude stalno ozbiljno, znaš, kada je neka jako važna utakmica, onda ja opustim, malo se izjedan s njima, oni to vole, znaš, to sve klinci kad pogledaš. I onda je Muta unosio tu neke šale, pošalice, ubačke, gdje se malo opuštala atmosfera, gdje kad je negdje pre zategnuto, on je to umeo najbolje da opusti atmosferu kada je treba. I on je umeo da drži govore koje sam malje i priče koje sam ja dosta puta čuo, ali kad ih on ispriča to je tako jednostavno smešno i ja volim da ih slušam iako ih znam, na primjer, na pamet neke njih. Za mene onda to vole, pa kao napraviš dobru atmosferu, pa mu kaže sve ono što kaže Jokić. Jednom prilikom je rekao, pa Muta nam kaže sve što treba, ali i u zezanju, znaš. A i to je stvarno istina takva, znaš. Pa zanimljiva jedna osoba, zanimljiv trener sa jako velikim osjećajem po meni za košarku. Mislim da je on malo prema sebi nekad nepošten ispored, on je mogao stvarno da ima i bolju karijeru i bolji trener. Još, mislim, ovako je on napravio veliki uspjeh i velike stvari i mnogo napredovao se napravio. Mislim da njega ne treba gledati samo kroz tu šaljivu stranu, a mnogi ljudi šta kao Muta. Znaš, ono kad te pita neko ko nije nikad ni igrao sport, niti ono, zna išta, nego onako sa strane, kao šta Muta, on kao tamo se zezre, znaš, on je kao samo kloven. Za mene on nije samo kloven. Da prepozna i da i hrabrosti da pusti, na primjer, mlade i da nešto uradi što je, možda nije
normalno, ajde, kažemo, u toku utakmice, on je to imao hrabrosti da uradi. Po meni, jako veliki košarkaški stručnjak. Jović, taj Kalenić, onda Zbirčević, Macan, Bobi Marjanović. Ja sam tu sve radio s njima, znaš, te sam igrače selektirao ja, znaš ono. Da trpim mladog igrača, kao što je mene, Kalinića, Jovića. Sve ono što sam dobio u profesionalnoj košarci, dugujem njemu, jer, jer je on imao hrabrosti da pokupi jednog klinca sa 18 godina i da mu da ključeve od automobila kao vozi. Mene su igrači uvijek voleli u principu. Bitna ličnost u mojoj karijeri i neko ko je stvarno, koga neizmjerno volim. Iako je on vrlo svesno prihvati tu neku ulogu, ali to je opet u funkciji tima, tako da je to njegov kvalitet što je on to prepoznao. Ima čovjek, siguran sam, svoj ego, pa kad uspeš to da prevaziđeš na taj način, da prihvatiš da si ti taj koji pravi atmosferu, tu neku kao šaljivu, složit ćeš se da to nije lako. Sale je drugačiji karakter i dosta mlađi od Dude i samim tim je tu približio se nama, da kažemo. Nismo se mi to stremili ka tim nekim, nego je našao neki zajednički jezik sa igračima i pokušavao da izvuče nas. I imao je tu ludačku želju i takmičarsku u sebi, gdje je od početka govorio da ćemo mi da idemo na medalju. Neverovatno koliko ume da prenese energiju na nas i kad mi nemamo neke snage ni te energije, koliko on ume da prenese tu energiju na nas, da nas motiviše, da nam te 2014. gdje smo bili outsideri, gdje se sumnjala kad smo prolazili odavde, dva novinara su nas, ja mislim, ispratili na aerodromu i na toj konferenciji. I Sale je odličan trener, izrastao u odličnog trenera i imao je dobar rezultat što se tiče naše reprezentacije. Najbitnije mi je to da se tim što sam ja poslije njega upoznao i kao čovjeka i kao trenera, da se to nije spustilo, nego da još više to poraslo. Kult se nije izgubio, samo je Sale to malo pokupio i mislim da je on razumeo mnogo bolje šta mi kao igrači trebamo kad dođemo leti tu iz sezona, dugih ili ne dugih. On je to samo pokupio i napravio jednu homogenu sredinu. Iako nije ni njemu bilo lako na početku, znam, u odnosu sa mnom, koji sam tad došao iz NBA-a, pa nešto ono dalje moglo, osiguranje nekoliko dana sme. Dalje sam ja tu relativno mlad, ne znam ni ja kako da se odnosim prema tome, pa tu nastane neki konflikt. Mislim, i on se tražio i mi smo mladi i sve, ali onda se sve to iznivelisalo i napravila se ta jako, jako dobra atmosfera gdje smo samo sproveli to o čemu smo pričali, to druženje naše, odrastanje zajedno kao u jednu celinu i kao svi zajedno išli ka tom cilju. Prije početka pripreme dao nam jako prazan papirić i rekao napišite što ste ovdje. I napišite koja vam ambicija ovdje. I on je vjerovao od početka da smo mi najbolja reprezentacija, kako koji god 12 da je tu i šta god da je tu, on je vjerovao da smo mi najbolji i to je nama osadio u glavu i mislim da smo zbog toga imali takve rezultate kako smo imali. I ponos taj pre svega. Napisao sam medalja. A uvijek smo se borili da nas čekaju tamo, da smo prvi, da nas masa čeka ovdje u Beogradu. Nije lako izaći pred Srbe i biti drugi, treći, peti, osmi, deseti. Dolazak u Beograd i sad... Posebno vreme, posebna moment, situacija u zemlji, sve je bilo posebno, sve drugačije, sve je bilo spontano. I oni dočeci i sve. Sve te godine, te četiri godine su bile filmske, ja ne znam, hollywoodske, što bih rekao. I ti dočeci su bili spontani, to nije ništa bilo ni organizovano. Ne znam koliko ljudi, onda je bilo 34.000, 500, ne, totalno. Balkon, sve super, pa mislim stvarno kad se popneš, ja nisam nikada, nisam muzičar, pa nisam pevao, znaš, pred tolikim auditorijumom, ali onako jedan nezaboravan trenutak, malo tremica, pa smo kao morali nešto i da kažemo, šta da kažeš, u tom momentu stvarno, fantastičan osjećaj. Od aerodroma, na onim nadvožnjacima, pored auta, došli smo tamo na plato Siva, pa na kamion, pa smo išli tog... Sad iz ovog ugla... Ne,
ne znam, nemam reći to da, to stvarno, kao san. I kad smo došli tamo, ja mislim po proceni policije ili helikoptera iz vazduha bilo oko 150.000 ljudi, mislim šta reći, mislim, jedan veličanstven prizor, reka, ljudi, ono, ludilo. Ne znaš šta je, onda kao da sanjaš, nešto posebno, ono to, ježiš se iz polja iznutra, nerealno. Biti glavni zadatak. Rešavaj Bogdane. Bogdanović iz velike daljine. Sa druge planete Bogdan Bogdanović, revolveraški obračun traje. Treća trojka. Ta reći o Bogdanu, stvarno u poslednjih 10 godina čovek, sigurno, ako ne, pričamo o evropskoj košarci, jedan od najboljih, ako ne i najbolji šuter. Bogdan je lider. Ima energiju tu koju... Ja mislim da on, možda jedini od svih njih, ima tu neku energiju iz tih 90-ih. Iskreno, to ovako je. Da treba da bude, da zaslužuje da bude lider. I kvalitetima i ovako, i mislim da je opet dolazimo od toga da je i on sazreo i ovako kao ličnost. Bogdan će to da iznese, taj teret sigurno. Mada sad ima duplu odgovornost, kapiten je i kako, da ne govori kakav je igrač. Otcu znam kad je bio ono, dete. Ono je Boca neko ko je po meni možda i najviše napredovao kao osoba, kao ličnost. I tad sam video sa 18 godina da ima neverovatnu snagu košarkašku da će da bude veliki igrač. Tad sam još video, sa 18 godina njegovih. Dobro dete je Bogdan, znaš. Bogdan, jako mi je drago što je kapiten zaslužio. Zasluženo, jer je on je uz sigurno tu generaciju, kada je 2014. kada je krenuo, on je svake godine i svaku utakmicu i svake pripreme na maksimum i svaki trening je na maksimumu. Radi se o jednom velikom profesionalcu. Bogdan voli da igra i voli košarku to i voli da trenira. On je jako dobar sportista, jako dobar čovek, jako dobar naš drugar. Igrač koji pokazuje na svakom treningu, svaku utakmicu ono što, kako se predstavlja svoja država i kako neko treba se ponaša. I stvarno je on, ako neko zasluži da bude kapitan, to je on. Ja sam ga uvek opustio malo, znaš. Imali smo takmičenje, on da sutne 10-10 trojke, a ja 10-7, znaš. I ja sam ga tu stalno ubio, znaš. I onda na jednu loptu, na ovo, i tako da mi duguje mnogo pića, znaš ono. Ja sam uvek zezo, slušaj, majstore, ti moraš sad, meni je problem ne piće, nego magaci, nemam gdje da spakujem. A Bogdanu ne mogu ja da dajem poruke, pošto on sam zna kakav je profesionalac i kakav je čovjek. Jedina poruka je da veruju u sebe, da se timski dobro uklapaju, da ne bude naravno tu sujete i da im bude samo tim i rezultat važan. Ali mislim da kao outsideri sad neki, hajde da kažemo, mislim da možemo da napravimo bolji rezultat nego da su se sve zvezde pojavile. To, ali zavisi od njih, zavisi od njihovog stava i rešenosti da uradiš nešto. Nije dovoljno biti sad tu da se pobiješ, da izađeš i da se pokidaš. Moraš budeš i pametan. Želje, čestitke, pozdravi. Pepi je to rekao da ih dočekamo ne ispred skupštine, nego na nekom samo nama znanom mestu koje bi daleko više, siguran sam, svi voleli da dođu sa nekim uspehom, da se zavučemo u neku našu rupu. Ako nas pozovu, pozovu, ako nas se sete, ako nema veze, pratit ćemo. I bez bebe, zbog da nema medalja. Šampion se rađa, šampion se ne stvara, nego se rađa. Ali tu pokazuješ da li si šampion ili nisi, da li jednostavno je ono što kaže iz filma isto. Kako se postaviš šampion, izađeš da li pobediš. Sledite duh svojih predaka. Kraj. Mi smo zemlja košarke koja rađa legende. I sve su naše pobede celom svetu poznate. Mi smo zemlja košarke koja rađa legende. Biće sve opet normalno i vratit ćemo košarku na ono mesto gde uvek pripadamo.